Odande sa kraja sveta niko ništa priču ne ometa. Ova novost svima prija. Ovo je GSM telefonija, GSM šete kroz svetske mreže. GSM u isto vreme mnoge veze. Pošto govora mreža preuzmena, svaka poruka sigurna. Paging poruke na vašim telefonima. GSM Mobitel Srbija. Želite dobar biznis? Želite dobar život? Želite... Uzmite dobar automobil i sve će vam krenuti kao na točkovima. Inex Rent a Car. Neka točkovi rade za vas. Esto no se puede explicar. Eurosalon. Es bueno, tan bueno. Eurosalon. Bila jednom jedna zemlja koja nije bila kraljevina i u njoj jedan vladar koji nije bio kralj. Tog vladara je narod mnogo voleo. Veoma često vladar je pružao mogućnost narodu da izrazi svoju ljubav prema njemu na izborima. Izbori bi se pretvarali u velike narodne svečanosti sa mnogo ljudi koji mesecima slave na ulici. Svaki put kada bi bio izabran, vladar bi nastavljao da radi u korist naroda. Oslobađao bi ga brige oko imovine, nikome ne bi dozvoljavao da ga bije, spasavao bi ga od pogubnog uticaja kontakta sa stranim svetom. Za ljubav naroda vladar je čak i zemlju smanjio i podelio je na dva dela, Zlobimiriju i Ofšoriju. I tako vreme je prolazilo. Kako to obično biva, narod je bio sve bogatiji, a vladar sve siromašniji. Morao je da se potuca po tuđim kućama i da uzima od svačije plate ili penzije pomalo. A narod ga je žalio. I sve je bilo više onih koji su želeli da i njihovom vladaru bude daleko mu lepa kuća. I pošto je ta zemlja, iako nije bila kraljevina, imala jedan mali beli zapušteni dvor, vladar je odlučio da se narodu za ljubav proglasi za kralja i useli u dvor. Okupio je oko sebe najsposobnije ljude i zakoračio prema tronu. Prekidač! Prekidač, zoćo, ne okidač! Šefe! Gdje ste, šefe? Šefe! Šta ti je, bre, zoćo? Prestićeš... Skoncentriši se, bre, malo skloni to. Koji ti je đavo? Zamal da me nema. Lepo ovde, a? A jel te? To se ovaj dvor zove baš Beli dvor. Pa kako da se zove? Šta, ako onaj brkati maneken žive ovde 2 meseca, jel treba da se zove Lila dvor? Ne, čisto pitam, eto. Je, zoćo? Zote? Skokni der na balkon, hoću nešto da vidim. Razumem. Aj sedi na Sims. Ovdje. Dobro. Centriraj malo trup. Aha.
aj sad skoči dole. Jel mislite da je bezbedno? Pa ne znam, Zoćo Sokole, ti si šef bezbednosti. Ajde, hop. Ići! Ne valja, mnogo je visoko. Jeste. I dole je tvrdo, mora nešto mekše da se postavi, neki debeli tepih ili tako nešto dole. Biće puno mekše. Organizuj da se to postavi. Razumijem, ništa ne brinite. A jeste, a što ste, vaše veličanstvo, premestili ovaj balkon u dnevnoj sobi? Malo je čudno. Zoćo, vidi se da slabo pratiš istoriju. Jel? Sa istog takvog balkona su bacili kralja Aleksandra Obrenovića i njegovu dragu mašinu. Zato sam i dao da se premesti. A su oni pali u dnevnoj sobi ili... Ne, oni su pali u dvorištu. Zato sam, kažem, i dao da se premesti. Ako neko bude rešio mene da baca, da bar padnem na unutra. Je li bre? Što je ovdje prazno? Gde je nameštaj? Ja stvarno ne znam, prevoz režira Ludiša Okoristić, zvani Pinokio. Već je sve odavno trebalo bude ovdje, ne znam zašto nije. Onu sliku pod hitno da skloniš i da staviš moj portret. Hoću, čim stignu merdevine. Evo, sad ti ja dovoljnije samo da donesem još jedan kufer ostao, a? Ajde, počni, donosi malo te stvari. Lepo je, lepo. Dobro je. Taj koper sa njenim doktoratima stavi tamo. Gdje ćete to? Onde. I pazi da slučajno ne izgubiš neki list. Jer smo nadrljali i ti i ja. I odi vamo, Zoćo. Hoću najkasnije do sutra da si sredio sve papire, je to jasno? Plašim se samo da nisam razumeo koje papire, vaše veličanstvo. Za otkup dvora, Zoćo. Skoncentriši se bre malo. Onda skoncentrisano mislim da je bolje da sad čekamo inflaciju. Manje će da košta. To nije loša ideja. Ajde, napravite tu inflaciju. Napravit ćemo. I požurte, rešio sam Juci da poklonim ovaj kutak. Znaš, pa da to bude što pre. Šta kažeš na krunu, a? Kako je lepa, žuta ko dukat. Izlivena kao salivera. Čujem kako mi stoji. Malko propada. Zoćo, morat ćeš da mi nađeš neke uloške da zadenem. Jel hoćete ove moderne sa krilcima što reklamiraju na televiziju? Sa krilcima, a? Da. Pa da mi odleti kruna. Neće, kažu da su dosta sigurni. Ajde, Zoćo. Slušaj, ja odo sad nešto da probam ovu krunu malo tamo. Dobro. A ti ostani ovdje. Sad će da dođe onaj mali Gljivica Pačić. Portparol dvora. On je trenutno na konferenciji za štampu povodom mog novog useljenja ovdje. Dobro. Da ga sačekaš pa zajedno da vežbate klanjanje i obraćanje. Znaš vaše visočanstvo, vaše dostojanstvo. Vaše božanstvo, vaše drugarstvo. A kad dođe Juca? Vaše svetičanstvo. Nemoj da zabrljaš nešto kad dođe ona. Ne brinite ništa. Da, umal da zaboravim. I regulišite ovo u vezi ovih izbora. Znaš na što mislim? Samo se oslonite na mene, sve će biti u redu. Dobro, Zoćo. Lepo je, sviđa mi se. Lepo je. Jebem li ti sunce? Pa ovdje je bre bio ovaj kralj Aleksandar Obretković i ona njegova draga mašinka. A sad sam ovdje ja. Zoćo, ustavite tvoja. Tika Sokole! Ti si bre Gljivice što me uplaši, ja. Što je ovdje lepo, Tika Sokole? Pa sad ne znam što je lepo, ali je lepo. Jeli, kupi li ti onaj burek što sam ti ja dao pare? Jao, Tika Sokole, ja zaboravim da kupim burek. Kako zaboravim? Ja kupio čokoladu, a kusura nema. Opet ti si kupio onu živku čokoladu, kako se zove? Ma ne, ja jedem čokoladu Milk. Ma dobro, pusti se to nego, ajde pričaj ti meni šta ima novo na konferenciju za novina, šta se dešava. Pa nije održana, nismo ni stigli do sale. A što? Sad ću da vidiš. Šta je bre, ovo šta se ovo događa ovde? Demonstracije ima ih 300.000. Kakve demonstracije, sunce ti poljubi? Pa zbog čega Zlobimira traže nazad glasove.
Kao da čika Zlobimir ima glasove, onda ima, ne bi ni uzimao od njih. Au, i šta ćemo, sad ja moram da ispravljam sa pendreci opet, jel? Au, ne valja ništa. Ne valja ništa. Tačno sam znao da će ovo da se desi. Samo sam čekao kad će da izađe. Od kad je onaj ludiša postao dvorski renditelj i od kad je ona uzela sve u svoje ruke. Ko je ta kajuca, jel? Ljudi! Tiši, i šta? Gotovo. Ništa nisi rekao. I šta ćemo sad da radimo? Zoćo, ti si šef policije, vadi na Sokola iz Govana, jel tako? Pa ne znam čika Sokola. Dobro, zašto ja nisam bio obavešten na vreme? Pa rekao sam u prethodnoj rečenici, ne znam čika Sokole. Ima li nešto da znaš, maj? Ko je ovdje potrčko? Ja ili ti? Pa ne znam čika Sokole. Dobro, znaš li barem šta ona kaže na sve ovo, a? A u vezi sa čim čika Sokole? Mali, opasno se zajebavaš. U vezi sa demonstracije, bre. A, možda znam, a možda i ne znam. Znači, opet pare za burek, jel? Kao bajagi za burek, a posle za čokoladu. Ode varijabila. Sad ću tačno da ti kažem, ne znam ništa čika Sokole. Pa šta ćemo da radimo sad? A šta ako on sazna? A mislim da neće da sazna. Ali ako sazna, obrali smo Bostan. Ma ne znam da će da sazna, nemoguće da sazna. Zdravo, Gljivice, kako si, Gljivice? Kad si stigo, Gljivice? Dobar dan, čika vaše Zlobimire, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dublji naklon, Zoćo, dublji naklon. Hoćete dublje? Desnu nogicu malo napred, Zoćo. Pa ne sve mnogo ti upadnem. Ne valja ti stav, Zoćo, moraš da ga uvežbaš. Pa vežbat ću. A ti, Gljivice, dok ne budeš porasto da i ti imaš svoj stav. Gledaj šta radi čika Zoća. A ja ga stalno gledam, čika vaše. Gledaj, pa radi potpuno suprotno, jer ovo ništa ne valja šta ona. Dobro, Gljivice, kako je prošla konferencija za štampu povodom mog novog useljenja? Nije ni održana, čika vaše visočanstvo, kasnila je scenografija. A zašto? Za nju je bio zadužen dvorski rejker čika Ludiša Koristić. Opet taj Ludiša. Taj Ludiša, šta god je uvatio da režira, taj je zasro. Srećan Krađindan, srećna slava vaše božanstvo. Sjetio si se. Setio. Bravo, Gljivice. Volim kad se sete. Nemam nikakve sitnine kod sebe da ti dam ništa. Uzmi posle iz dvorske blagajne, sad je puna. Prodali smo PTT, pa ima. Lepo je to, Gljivice, kad se seti neko da čestita, a neki koji se nisu setili čestitaju Krađindan. Taman teo vaše božanstvo kad on samo... Ajde, Zoćo. Znaš li barem koji nam je ovo Krađindan po redu? Kako da ne znam, molim vas, vaše božanstvo slavimo 6. Krađindana po redu od 90. na ovamo, vaša visoka esencija. Ekscelenciju. Esencija je nešto drugo. Za turšiju. Kako si ti, Gljivice? Dobro, čika vaše božanstvo. Dobro, Gljivice, ti kao novi portparol dvora mogao bi da mi izdeklamuješ jer ti to voliš. U koliko smo sve gradova ovaj put tukli opoziciju? Na glasanju ili na brojanju vaše visočanstvo? Kako crno glasanje. Brojanje je jedino važno. Ajde. U 14 gradova. Da čujem neke od njih. Ajde. Novi, nekad i sad. Čičak, Kraljevo, Uz Žice, Iš, Prstenik, Kradujevac. Dobro, a na prošlom glasanju u koliko gradova smo ih tukli? 9 na brojanju. 9. Znači narod me sve više voli. Izgleda. Sve više i više vaše božanstvo. A ja taman mislio da se povučem. Ne, nikako da se povlačite, nemojte da zbog nas, čika vaše visočanstvo, molim. Samo zbog, a mi ročiti, gdje ćemo posle? Nemojte to da nam radite, šefe. Ovako Dobro, Zoćo, ajde, možda zbog vas ostanem još koji mandatčić. Uj, hvala, kako me presjeću. Volim vas, čika vaše visočanstvo. Pa volim ja tebe, malo moje debelo, vidi ga. Znači, Zoćo, teren za proglašenje i krunisanje je praktično pripremljen, je li tako? Apsolutno, 100% je sve spremno, sve Ustava, a... Kad je Ustav bio problem? To ćemo za čas da promenimo dok si rekao brat Kočmarković. Ivice, ustani. Hoću da mi kao novi portparol kažeš šta ima novo na dvoru. Tetka Juci i čika Ludiša su se vratili iz Kine i strašno su razočarani. Jel? U kom smislu? Kažu da Kina više nije ona ista i da definitivno propadaju. Svima dozvolili privatnu svojinu. Svima?
Svima. Definitivno propadaju. I posle morali da svrate do Tiananmena da polože cveće za onu studentsku bandu. Evo, kako li je tetka Juca to podneo? Njoj je bilo jako neprijatno. Mogu da zamislim. A je li jesu mi Kinezi poslali neki poklon? Oni imaju običaj da bi... Ne, nisu vam ništa poslali Kinezi. Ali su oni posle svratili do Severne Koreje pa do Albanije. Iz Albanije vam šalju jedan paket i... Ma nemoj, šta ima unutra? Ne znam, stalno radi nešto tika-taka. Tika-taka? Da. Mućka nešto. Ništa, onda Zoću otvori ti ovaj paketić. Niste... Ti si veštiji od mene, idi tamo pa ga ko čovjek otvori. Ajde, polako. A možda ima nešto i za mene. Sigurno. Proveri, polako, svojim rečima. Inače, Gljivice, ti si dobro, jel? Dobro sam. Kaži mi, Gljivice, tebi isto malo zagušljivo ovdje kao i meni, Pa a? jeste i vi. Mogu mi da otvoriš prozor? Ne, prozor, ne! Ne, ja sam se zbunio, napolju je hladno, prehladit ćete se, čeka vaš... Pa da vas udari promjena, Nikako se prozor. ukočite, načisto, ne slušaj, kakav prozor tamo... Dobro, bre, ne moramo da otvoramo prozor. Šta si se uplašio? Vidiš da je unutra samo kompjuterska disketa, Zoć. Kad smo kod kompjutera, jesi proverio, jel imam neku poštu na kompjuteru? Nisam gledao od jutro, evo sad ću da pogledam. Pogledaj, očekujem nešto, pa... Pa nema ništa na kompjuter, šefe, čisto. A u kompjuteru, Zoćo, šta misliš? Mislite da uđem... Nemoj, u principu, nemoj ni da prilaziš mnogo kompjuteru, znaš. To je pec, pa posle, nemoj. Kažu i da zrači ekran. Baš da vidimo šta mi šalju ovi iz Tirane. Opa! Pa ovo je ona moja igrica što sam ja njima poslao u Albaniju pre nekoliko godina. A koja je to igrica? Jel mogu ja da se igram, čika vaše Ne visokanstvo? možeš, Ivice, ti si još mali za ovu igricu. Ovo je piramida Sega, štediša sam Mega. Ova igrica je kod nas bila popularna pre par godina u Jezdu materinu. Ja, pa ja znam, to je ona fina igrica. Da, fina. Šefe, evo ima i neka poruka u kutiju ovdje. Šta kažu poruci? Neispravna igrica, raširio se virus. Au, pa nisu smeli, dozvoli im se raširi virus. Pa nemojte da dirati će pređe na vas, šefe. Nije to taj virus, Zoću, ali je isto opasan. Za svaki slučaj, blokiraj granice, neću da reskiram. Razumem. Blokiraj. Granica. Kad rekao ste granica, ako ne mogu da se igram sa tom igricom, ja ne mogu da se igram sa kamiončićima. S kakvim kamiončićima? Kamiončićima, šleperčićima sa deterđentom. A gde su ti kamiončići, šleperčići? Pa na granici dok ne zatvorite. Aha. Pa dobro, ajde, idi, igraj se, ali nemoj da te uvatim da pereš pare tim deterđentom. Neću. I javi se čika braciki prethodno. Bađićika, vaše visočanstvo. Zatvoreno. Moram još jednom da se oprobam u ovoj igrici. Znaš ti kako sam ja ovo igrao? A na kojem ste niveu, šefe? Na drugom. I tu je problem, tu je, znaš, ne mogu da pređem na treći nivo. Zezam ovaj čuvar sepa, a na drugom je kamata samo 15% mesečno, na trećem je 17 i tako dalje, posle ide. Viš kako je nezgodan ovaj čuvar. Skoči, hoćete, šefe, da javim ako zajebava, onda ga uapsavimo i. Ne može to tako. Vidi, sad se blokirao nešto. Šta se sad pritisne ovdje? Mali, znaš ti da... Pa znam. Šta se pritisne? Enter. A, Enter STS, sad sam se setio, znam. Ja ću da vidim šta ima novo na teren dok vi to uradite. Alo, Čavka 4 javi se, ovdje Soko 0. Ko je to? Švorak 3, referiši. Šta se događa? Koliko naroda? Pa šta ste preduzeli, bre? Koja televizija s njim? A dobro, oni može. Što da pitaš, ajde u žurbu sam. Da prebaciš golfa sa Beli Manastir na BG tablet. Joj, kad te prebaci na Koponik, saobraćajne regulacije, na položaj tamo! 8. Ovaj mali već stigao na 8. nivo. Jel? To je onaj nivo da je kamata veća od glavnice. Vidi, ja se sam oznoji, ko da je meni pare uzimao. Mnogo bre ovdje vrućina, moram da otvorim prozor. Ne, prozor da otvarate, Bože! Šta je bre ovo napolju, ko je ovo dozvolio? Happy krađindan to you. Happy krađindan to you. Happy krađindan to you. A to ste smislili, da je to krađindan, jel? Dobro ste to smislili, a? Ma to studenti i podanici slave krađindan i vaše useljenje. Prenosi američka televizija. Onaj ICN, šefe. Čekaj, CNN. Čekaj bre,
CNN prenosi Krađindan. To moram da vidim, to do sad nije bilo. Čekaj. Vidi stvarno? Što lepa slika. Ilija, ko je sredio da nema tona? Svaka mu čast. To je sredila tetka Kradmila Informatijević. Sposobna žena. Zoćo Kradmilu Informatijević da zoveš na krunisanje. Kje je pozvana? I nju i ove Amerikanci sa CNN-a, obavezno. I bez Amerikancija prođete ova posla. A ne, čekaj još jednom uživo da pogledam. Vi šta viču? Ajde, svi na zapad. Tačno znaju gde ih vodim. Jeli Givice, ovi što mašu, to je naš podmladak, je tako? Nije naš, to su studenti. To su ti studenti. To su studenti, bljak. Ure što si dobro organizovani, majko. Dosta ih ima ovako u velikom broju. Vidi ga jednog onaj Čeda, vidi. Čedo! Kad će ženitba? Ne čujem, je. Yes. Jeli Zoće, ali imaš preciznu informaciju koliko ih je? Imam. Malo pre su mi javili sa motornu rolu da ih ima tačno šačica. Volim preciznu informaciju. Samo tako nastavi. I meni se malo preučinilo da ih je više nego i na Gazimestanu i na Lešću zajedno. Po onom Ušću. I vidi se nekako da me vole. Nekako. A dobro, ajde. Volim ja vas! Jeli bre, što bacaju jaja? Sakrite se iza mojih širokih leđa. To su kinder jaja, čika vaše visočanstvo. Bacaju od radosti. Jel? Od radosti. Ja nisam ni znao da ovaj narod ima ovolka kinder jaja. Odakle? To je uvoz iz Rumuniju, šefe. Što je tamo narod imao kinder jaja u jednom trenutku. Nisam znao, maj. Jo, šta se ganjaš stoko? Pogodi mu ju i gradskicu, majko. Video sam te ako isi će mi platiš ti posle. Čuti. Slušaj, kako pište. Uvek neko kad ovako pišti, meni se zviždi. Jel? Moram da zviždim u 8. Ali, šefe, molim vas. Neka, sam ću. Dobro, ali pazite na dasku, podignite dasku, jer posle, znate kad dođe... Jeli, da li je primetio? Ja mislim da nije. Ja mislim da nije ništa primetio. Lepo Tako mi je izgledalo, znaš, Sakole. Kao da nije, majko mu, ne znam, ali koji bi Dobro smo smislio. Aha, lepo si smislio ovo. Znaš šta, izgleda da si ti ovo Krađindan i ovo lepo si smislio. Znaš da si zaslužio oni kamioni sa deterđent, kad malo bolje razmisli. Čika, Sakole, Šta je bilo? jel mogu da uvezem toalet papir? Pa ne može. Čika, Zoćo, narod mora da kaki. Dođi vam, sedi tu, pa da ti Čika Zoće kaže jednu naučnu istinu. Kaži, Čika, Zoćo. Da bih kakio, narod prvo mora šta? Da? Kupi toalet papir. Da bi kakio, narod ne prvo mora da jede. A vi, samo vi i uvozite i izvozite. Ja, oni tetka Juci ni Čika Ludiši ni mogu, ja ne mogu. Tetka Juci ni... Pa što im ne kažeš to ako smeš? Pa ne smem. Sad Čika Zoćo ne smem, a da uvoziš to smeš, jel? Nego bre, ja sam ovoliki narod video na ulicu samo kad sam bio na proslavu Sarane druga Tita. Ovo je strašno. Čekaj da vidim, ovaj ICN koliko ih je, majku. Čika, Zoćo, nije to CNN. Nego šta je to? Pa to su vaše kamere za saobraćaj. Čekaj, ti hoćeš da kažeš da su ovo moje kamere za praćenje? Da, Čika, Zoćo. Rade. Pa rade. Ko je ovo? Zoćo, ovo je sigurno offshore-ko, budući grof Montenegro. Šta da radim sa njega, božanstvo? Pusti ga da se popne gore, ali ne puštaj ga unutra dok ja ne dođem. Razumem. Alo, Vrabac 4, javi se ovdje Soko 0. Vrabac 4, javi se. Slušaj, taj sa Brkovi što dođe, daj mu motornu rolu. Ne pitaj, izvršavaj. Alo, ajde uđi, otvoreno je. Koji policajac? Čekaj, polako, nemoj da se nerviraš. Jel vidiš tog Vučeka pored njega? Jeste tog crnog. Sad ovako. Vučeku kaže, reko Zoća da je sve u redu i on će ga odvede. Jeste. Ajde uđi, otvoreno je.
Jel došao ovaj? Došao je, sad će Duđe Vrabac ga zadržava. Dobre, odi vamo mali. Ti Zoćo, stani tu i gledaj u mene. Ovdje. Čekaj, zalazi. Slušaj, mali, ti moraš da mi držiš ovo iznad glave, velika mi kruna, pa da mi ne pada preko očiju kad ovaj dođe. Kako izgledam, Zoćo? A? Ko Bog, a? Ne znam, jedino taj offshore me malo brine. Čujem da stalno prima neke te kongresmene, te biznismene, znaš. A, hoće on da prima. Pomaže Bog! Srećna slava domaćine, srećan krađin dan i srećno vam useljenje u Bijele dvore. I svaka vam čast, ali se sjaji sve. Ala offshoreko, što da se ne sjaji kad je onaj maneken žive ovdje 2 mjeseca s onom njegovom magičnom krpom? Evo nešto da se nađe. Inače, offshoreko, šta ima kod tebe? Kod mene vala ništa, a kod vas vidim, Boga mi, svašta, ovoliko naroda na ulicu nije sam vidio od posljednjeg zemljotresa. Šačica. E pa da, to moji podanici proslavljaju krađindan i moje novo useljenje. Ne bi reka ne liče na slavljenike. Pre bi reka demonstriraju protiv nekog. Kad bi potrajalo do ljeta, pa onda svi u Budvu da dođu. A, kako to misliš demonstriraju protiv nekog? Ne misliš valjda na nekog od nas ovdje? Protiv nekog sigurno. Samo da ih čuješ što viču, hajmo, hajde, svi u napad. A to si ti prošao pored stadiona, to je tu blizu. Nema to veze s ovim. Nije samo od sami. Pročitaj šta piše na transparentima što nose. Dole Zlobimir. Ma ne misle oni na mene sigurno. A što bi neko protiv mene demonstrirao? Ajde. Zbog izbora. Lokalni. Izbori su bili lokalni, ali ovo meni izgleda globalno. Pa ništa. Ajde da proverimo da li je to tačno. Givice, Izvolite, vaši višetovčanci. šta kaže tetka Juca? Je li tačno ili nije tačno ovo što ja znam da je tačno? A ne znam da li je tačno i nije tačno to što vi znate da je tačno, ja mogu odmah da pitam. Ajde skokni pa nju pitaj. Ne mogu da mi je pare za sladoled. A nemam kod sebe. Idi uzmi iz dvorske blagajne. Rekao Hvala sam. ti ka vaše visočanstvo. Ako nema ni tamo ti uzmi sladoled na leasing. A da. Sladak je mali, simpatičan, jer mnogo brate troši. A opet moram da ga finansiram zbog podmlatka. Svačio šta radiš to, bre? A? Čistio sam krunu pa gledam na prozor kako se sjaji. Dolazi vam. Vi si pipno krunu. Uđete se. Šta je? Da li je moguće da ste vi znali da je sve ovo tačno? Sigurno sam znao. Samo otkud znam da znam. Dok ne saznam šta znam, a šta ne znam. Daj mi dvogled. Ću da vidim ko je to tamo među njima i ko ih to huška na mene. Izvolite dvogleda. Drži, ovo nemoj da stavljaš na glavu, to nije tvoj broj. Sam lud. Opa! Prvo pa muško. Znaš koga sam vidio tamo? Onog Minđića. Ma nemojte. A kako ste ga poznali, šefe? Pa poznajem ga po lepoti što ne prolazi. Znaš ko je do njega? Ne. Ona mala Besna Kreštić. Pa gdje bez Kreštićevu da prođe nešto taman posla? No, nešto treće pored njih vidim, ali ne mogu da vidim šta je ono, nešto crno, bradato, čupavo. Crno, bradato, čupavo, šišanje, brijanje. Ne vidim šta je ono. Daničić, ako je tačno. Daničić? Ko beše Daničić? Onaj što se udo, šefe. A Daničić, Devojačko Vrašković. Aha. Tačno, on je. Vidio sam u prolazu dok sam ulazio u američku ambasadu.
Pa slušaj, Šorko, na šta ćeš da uradiš? Uzet ćeš ovaj duvan što si nama doneo. Sići ćeš dole među ovu rulju. Hoću da se provučeš između njih i da ih podmetiš, malo da ih ispitaš ko su, šta su, šta hoće. Jesu li opasni? Je li ovo sve stvarno protiv mene? Šta pričaju uopšte i tako? Jasno? Jasno, ako je tačno. Je li? Šta si ti tražio u američkoj ambasadi? Turističku vizu. Turističku vizu, a ja? Šta će to tebi, a? Zato vi ne otvarate tamo nešto bez mene, a? Da nisi ti pričao s Bilijem tamo bez mene, a? Ni slučajno. Nemoj ja da čujem da si pričao s Bilijem bez mene. Vidiš šta čita gospodin, Financial Times. Molim? Ništa, neke novine, Zoćo, nije. Lepe slike. Daću ti posle di sečeš da polepiš onu svesku što lepiš. Hvala, blagodarim. Idi, Zoćo. Dok ne utvrdimo da li je sve ovo tačno. Miliciju na ulici. Svi su izvađeni na ulici. Dobre. Možda neće dobro da odjekne kad policija izađe, ako je tačno. Ma nemoj. A ako ja viknem s ovog prozora dole gde su tačno kafa, nafta i cigare, hoće li to bolje dodjekne, a? Nije se ništa loše mislio, Ajde, samo glasno razmišljam. Odo je to me brzo. Vidi, Zoćo. Što Najvažnije. se tiče milicije, vaš narod, vaša milicija, vaša stvar, mi se nećemo miješati. Dobro. Odo ja. Dobro. Kafa, nafta, cigare, sve će biti razdijeljeno, kako si rekao. Dobro. I nemojte se ljutiti. Ništa, nije sam ozbiljno mislim. Dobro, bre, dobro. Zapisano... Pa idi me u Božju mater više tamo. Ko je dosadan kod tesne gaće, majka. Zoćo, Izvolite. dok ne utvrdimo da li je sve ovo tačno. Za svaki slučaj, daj da se spakuju koferi za mene i Jucu i da se prebace u Slobanovce. Ja se izvinjavam, vaše božanstvo, ali koferi su već odavno spakovani. Jel' tako? Da. Bravo, Zoćo. Jel' kargo spakovan? I on je spakovan. Šta ima u kargu? E sad ovako, imali smo 2 donje veš, 1 gornji, jedne podgaće, 2 para čarapa, ove dugačke. Da pričaš, bre, kakve gaće i čarape, bre, o čemu govoriš ti? Zlato me interesuje, bre, nemoj da mi ostane nešto ako budem odlazio odavde. Ja se izvinjavam, to ne znam. Pakovo je dvorski rizničar Šaljinović. Samo vi i on znate koliko je bilo. Dobro, ako je Šaljinović, u njega imam povjerenja. A devize, šta je s devizama? Sve što je bilo prebačeno. Samo to. Nema više. Au, majko. Ne znam šta je s tim deviznim štedišama, što ne štede, majko. Ko da ih je neko zajedno. Dobro, jel avion, jel spreman? Biće spreman, piloti su već u free shopa. Gdje, bre? Pa na Batajnicu i na Kuršin za svaki slučaj. Nego, jedino što nam fali, vaše božanstvo, je lista putnika. Koji će sa vas, to nam fali. Dobro, Zoćo, još nije došlo dotle da pravimo listu putnika. Ako zagusti, ja ću te zvati da je napravimo. Ja ću biti ovdje iza, pa vi znate. Ajde, ja više ovo preventivno se raspitujem, znaš. Igrajući ovu igricu, dobra igrica, maj. I kako sam ja to igrao. A sad ne mogu da pređem na ovaj 3. nivo. Zeza me, vidi kako me zeza ovaj čuvar Stefan. Ne mogu ni da ga preskočim, ni da ga obiđem. Jedino dovatim da ga pokradem. A što da ne kradem, kad kradu prijatelji moji, kad krade država na koju bacam oči i tako redom glas za glasom na glasačkim mestima po starom. I naravno da jednom neko i počne da se buni i šeta gradom. Ništa mi više nije važno, zemlja, narod, granice, ne, ja želim samo da vladam ovako otkačen i to je sve. A što da ne kradem, kad kradu prijatelji moji, kad krade država na koju bacam oči. Kažu mi za građane, narod je nervozan. Kažu mi za studente, da lažu da sam grozan. Ali ipak šapuću
ne vozaj se gradom, izbegavaj mitinge, skinut će ti glavu. Ništa mi više nije važno, zemlja, narod, granice, o ne, želim samo da vladam, ovako otkačen, to je sve, ovako otkačen, i to je sve, ovako otkačen, i to je sve. Žorko! Šta je bre bilo? Ne pitaj. Koliko ih je? Pol miliona ako je tačno. Pola miliona? Jes, Čekaj, to bre ozbiljno. mnogo ozbiljno. A šta, bune se samo protiv mene, a? Samo protiv tebe. Zbog krađe glasova. Zbog krađe glasova. Čekaj bre, ne pišti dok pričamo, stani. Moram da isprobam robu, nema ko drugi. Ja ovdje nešto ne razumem, majku. Ovdje svi kradu. Trgovci, pošta, elektrodistribucija, ministri, svi živi, a ovi baš zbog mene našli da demonstriraju. Bune se zbog hrane, nafte, penzija, zbog izolacije. Kažu, ovu zemlju više niko ne posjećuje. I to me zabole što nas niko ne posjećuje. I avionima vas više ne nadlijeću. To nije tačno. NATO nas redovno nadleće. Nemoj. Evo, pročitaj, sve je zapisano kako si reka, a te recke dolje od pištaljke preskoči. Kakih pištaljki? Nešto malo sam uvalja što se na brzinu ufatio, stiže mi šleper. Šleper stiže za sat dva. Čekaj bre, jer ja to dobro razumem, dok oni pište protiv mene, a ti im valjaš pištaljke. Ja zbog brojanja isključivo je si neka precizna informacija. Ti to suncem! Ja se izvinjavam, to ste vi, ja sam mislio ovi moji saobraćajci zabasali pa da pištu, a nema veze. Oj vamo! Zoćo, jel sva milicija na ulici? Ama svi su na ulicu i kučići. I kučići? I kučići. Pa šta čekaš, Zoćo? Hapsi, ajde, hapsi. Ali šefe, pa kučići su naši. Zoćo, nemoj da hapsiš kučići. Hapsi ove džukele što demonstriraju, razumeš? Teško, mnogo ih je. Samo ovdje. A gdje su oni po srezovi, po opštine? Gdje su bolnice, obdaništa, trudnice, studenti da vi ne pominjem? Oni su najgori. Ako je sve ovo tačno. Nego, njeno veličanstvo još nije stigla. I ja ne znam kako da to proverimo, šefe. Što je ne zovete sa vaš mobilom, molim vas? Ne mogu. Isključili mi Karić i mobilni. Pa zar tebi? Nema veze. Preduzeo sam korak, ovih dana će mi biti uključeni. A u međuvremenu možda im se desi kad juca dođe da se jedno jutro probude, da u onoj njihovoj televiziji bude okvašen koaksijalni kabel. Riješili su da ti maknu krunu i gotovo. Hoćeš da progutaš pištaljku ti, a to ćeš? Zoćo, ja te posljednji put pitam. Je sve spremno ono što smo pričali za ne daj Bože? Sve spremno? Sve. To mi je najvažnije. Apsolutno je sve spremno, vaše božanstvo. Sem aviona. Ti normalan, bre, kako? Malo pre mi javiše s aerodroma da ih fale neki rezervni delovi, neki kondenzatorčiki, elektronske pumpice, bemligi, šta će im to? Čekaj, Zoćo, ste zvali Boeing? Jesmo. Pa šta kaže Boeing? Kad je Boeing čuo da je za vas, pristao da pošalje samo maske za kiseonik. Jel bi mogli ovi naši to iz elektronske industrije iš da naprave, a? Evo, nemoj da me zasmejavate, šefe, oni ne mogu više ni šteklje za struju da napraviti. Zoćo, šta da radimo? Ili, a šta misliš da podmetnemo neku bombu u obdanište? U ovdje? Dobro, neka mala bomba, mala su i deca, znaš. Isto da ih povatamo i pomlatimo zbog terorizma, ako je sve ovo tačno, razumeš? More, ako je sve ovo tačno, nema više bombe, vaše veličanstvo. Dobre, nema bombe, toga je bilo koliko hoćeš. Njeno cvjetničanstvo, drugarica Juca, pobacala sve na poligon. Vežba svake subote. Ne možemo bombe da namašamo.
Šta da radimo uz očeo? Šefe, ja mislim da je možda sazreo trenutak da napravimo listu putnika. Koji će sa vas, pa da to lepo presavijete tako i baš ne smije. Dobro, što ću ako tako misliš? Evo, ja mislim. Pravi listu putnika, ja ću ti diktirati, ajde. Nisam znao da će to tako skoro da se radi. Dakle, šta smo imali? Piši ovako. Piše. Ja? Ja? Kakav bre ti? Ja? Šta ti? A? Šefe, pa to vi za vas kažete ja, pa onda ja u stvari mislim na vi, a samo pišem ja. Šta ste vi pomislili to tamo? More, piši ti vi, a misli na šta hoćeš, znaš. Da ne bi ja ostao ovdje da vama mašem dok vi odlazite, znaš. Evo, prebrljao sam ja ovo ja. I sad pišem lepo rimsko 6, to ste vi. Otkud ti znaš rimski? Večernja. Znači, pišeš vi, misliš na mene, jel? Dobro. Onda ovako, Juca. Onda Marko Kraljević. Njegova časna sestra. Dvorski rizničar Šaljinović. I? Šmirko Pljačkanović, Devojačko Mažnjanović. I? Rektor Kraljevskog univerziteta Smradutin Seričković. Važan čovjek. Šefe, a da se ne osjeti u avion malo. Stavit ćemo ga među prtljak za svaki slučaj. Znači to, to bi bilo to u stvari. U stvari da, naravno, stavi sebe sad, jel? I stavi još nekoga ako ti misliš da treba, ali i njih isto strpaj dole u kargo. Ako nam zasmetaju ili pretegnu negde usput da ih samo istovarimo. Mene izbrišite, ja ću čamcem za Italiju. More, kad bi ti se ja pitao, ti bi meni plivao kučeći za Italiju ovako. Italija, to beše u Evropi, a tako? Morao bi da konsultujem Globus, šef. Čekaj. A u Evropi je ovaj Jebs, jel tako? On jeste. Imam plan, Zoćo. Kakav plan? Znam šta ćemo, odivamo. Veličanstvo ima plan. Tačno znam šta ćemo. Zvaćemo nekog levaka iz Jebsa. Iz Jeb? Da on kao utvrdi činjenice u vezi sa izbornim rezultatima, razumeš? Jel ti to ozbiljno? Najozbiljnije. Sad nam treba njihova podrška, razumeš? I šta ćeš kad dođu? Čekaj polako, o tome se i radi. Neće ni da dođu. Čekaj. Neće da dođu. Znači, Zoćo, mi šaljemo pismo, pozivnicu, protokolarno sve. Kraljevski pečat, kraljevski potpis moj. To ti sve regulišeš, je tako? Onda će neko naš iz Jebsa spontano da stavi veto na njegov dolazak. A mi smo imali nameru, ali viša sila. Zoćo, kako si glup. Zoćo. Razumeš? Šefe, naši iz Severnu Koreju, je li tako? Ili tako neka druga prijateljska zemlja. Možda se ja previše opuštam, ali dozvolite da vam stegnem ruku. Ajde, Zoćo. Da vam čestitam. Svaka čast. Pa vi ste genija. Malo. Šefe, ja odavno nisam video nikog ko pliva u većim govnima od vas. Hvala, Zoćo, iz tvojih usta to zvuči skoro ko kompliment. Blagodarim trudicu. Ajde, idi šalji taj poziv za Idemo Jeps. pozivam. Ali čekaj, Zoćo, pre toga uzmi telefon i zovi mi Daničića. Kurijaka Daničića. Daničića zoveš? Daničića zovem. Šta čekaš ti? Ajde na teren tamo. Ajde. Čekam Kizu da mi da Motorolu, da ne idem ka slijepac. Slušaj, uzmi motornu rolu od vrapca 4, ali da vratiš to mi je preposlednja, nemoj da prodaš. Ne boj se, Kiki. Alo? Momenat. On je lično. Ajde, idem ja tamo, bit ću tu. Alo? Je to Daničić? Zdravo, Daničiću, kako si, Daničiću? A ovdje moje veličanstvo.
Ne, Aleksandar, Zlobimir. Pa eto, rekao, nemate ni da se javiš, nemate da dođeš. Pa boga mi nismo dugo. Od kad si ti ono gladova, ja te se trudio da ostaneš gladan, jer. Šalim se. Slušaj, ti kažem da ne zaboravim. Čitao sam ti ovu posljednju knjigu, odlična je. Ovu o Vojvodi Čiči. Dobro, ne, samo se kaže posljednja, to ne daj Bože da je posljednja. Pa dobro, normalno. Što ima dobar kraj, bogati. Ne, do početka još nisam stigao, ali odličan. Vidi, Daničiću, uzgred da te pitam. Kakav si ti s ovim Minđićem, bogati? Dobar, a? Aha. A ne znam što on priča ove gluposti tebi iza leđa, ovo što priča. A ti ne znaš? Ne zna čovjek da li da mu kaže. Ajde, dođu. Daničiću, kako bre ne znaš? Pa to zna cijel grad, samo ti ne znaš. Ne, neću ja da ti pričam sad, pa glupo je. Ma da, poslije ispade ja vas nešto zavađam, ne znam. Ne volim ja to, ne. A? Pa ne volim iza leđa. Pa dobro, ajde, okreni se spreda pa ću ti ispričati. Pa ovako, rekao je za tebe, kaže da ti bez one tvoje žene ne možeš ni da prdneš. Onda kaže da ti se ofucala perika i kad jedeš supu da ti ostaju rezanci u bradi. A ne znam, valjda bili ste negdje zajedno na ručku pa vam video. Ne, nije to najgore. Najgore ovo što je rekao za tvoje knjige. Kaže, tvojim knjigama bi najradije brisao da bome, jeste, ali ne može jer je loša štampa pa mu ostaju slova. Pa eto, ja ti kažem, degutantno je to bilo što on priča. Da. Ne, potpuno slučajno sam ga sreo. U autobusu. Ne, on je vozio. On. Ali nije mi tada ispričao, zato što je u autobusu zabranjen razgovor sa vozačem. Nego kasnije nekom prijemu, ali isto čuli svi živi. Da. Ali dobro, nisam te ja zato ni zvao, mislim, ovo sam ti uzgled ispričao. Nego ti si inače dobro, jel? Samo napred. Pravo ti kažem, ja tebe najviše cenim od svih. Pa ti si, brate, i najpametniji, najšarmantniji, najlepši. Kandiduj se, slobodno imaš moj glas. Da. Sigurno. Ajde, važi, hoću. Ajde sad ti dođi ili se javi. Važi, hoću. Ajde, a ti pozdravi onda društvo. Mislim, ako ste još uvijek zajedno. Volim i ja tebe, volim. Ajde. I ona te voli. I nju. I ja i ona. I tebe i nju. Ajde. Da vidimo šta kaže Minđić. Ko veše broj Minđića, majko? 00 TOŠTENO. Da vidimo da je Minđić još na tom broju. Alo? Je li to Minđić? Zdravo Minđiću, kako je Minđiću? Moje veličanstvo. Ne Aleksandar, nego Zlobimir. Šta vam je s tim Aleksandrom? Ne, ja tebi kažem vi. Šta vam je sa... Dobro, pređemo na ti. Kako ste ti, Minđiću? Šalim se, bre. Je li nemate ni da dođeš, ni da se javiš? Kad smo se ono vidjeli posljednji put? Boga mi u januaru, ja bih rekao. A ono kad si inkognito bio, sjećam. Ajde, dobro, možeš meni da priznaš, pa nikom ja ne bi to rekao. Osim novinarima. Šalim se. Je li, Minđiću, kakav si ti s ovim Daničićem? Dobar, a? Pa ne znam, on nešto tebi iza leđa priča, nešto te olajava, ja ne znam ni da... Ne znam, možda je glupo da ti ja to pričam, znaš. A, misliš? Pa dobro, možda i bolje da znaš. Vidi, rekao je, kaže, ako si ti doktor, on je kralj Petar. Onda kaže da si ovako niži rastom, pa ti trebaju taburencije i par ciglija se popneš za mikrofon.
I na kraju ovo najgore što je rekao za tvog malog, to je onako malo gadno, ne znam da li da... A? Pa rekao za tvog malog da ti je mali klempav na tatu. Ne, ja znam da ti nisi klempav, mislim, nego... Ma bolesan mašta, ko zna na koga je on tatu mislio. Sigurno. Nego ti si dobro, meni je to važno. Ajde bre, ja sve vreme za tebe navijam, ti to i ne znaš. Pa ti si bre najpametniji, najposobniji među njima. Kandiduj se bre, boli to. Pa normalno. Pa imaš moj glas, sigurno. Apsolutno. Ajde pa da se vidimo, da dođeš, jel može? Kad god doćeš, hvala. Pa dobro, ne moraš da iko zna. Ti se maskiraj se opet u babu ko prošli put. Ajde, važi. I nemoj da se nerviraš zbog ovoga. Ma sigurno, pusti ga. Što kaže naš narod, može da ti puši Gorane. Važi, zdravo. Seme zla je posejano. Vidjet ćemo kakva će žetva da bude. U vremenu da iskoristim, pošto već nema nikog, upalim radio, čujem neku muziku. Ako mi ova moja ne da slušam radio, ne znam ni kako zvuči taj B92, majko. Ajde da čujemo. Nije to to. Beograd 92. Slušaj pažljivo. Hajde polako, hajde lagano, važno je samo da nisu zajedno. Hajde polako, hajde lagano, važno je samo da nisu zajedno. Jeli, Bobi? Izvolite. Šta smo mi to slušali na radioaparatu, a? Neke šlagere, Juco, kad ne zaboraviš Juli... Dosta! Šta sam je rekla za dasku? Pa si, Juco, da se daska diže. Pa zašto se onda daska ne diže? Pa diže se daska, ja kako znam, diže se, ja. A kada se daska diže, zašto je onda daska žuta? Možda od starosti, hoće čamovina da povuče... Dosta! Samo sa lubišom da završim ovo, pa ćeš da mi platiš. I ajde sad, molim te, pokušaj da mi objasniš. Baš me zanima da čujem. Kako to da uvek nišaniš levu stranu? Ne nišanim, Juco, časna reč, to se dešava potpuno je spontano. Kad ovi zapište, ja dobijem stres. Pa se uvek streseš u levo, a? Osjećaš malo da se stresaš i u desno, inače ću i ja početi da pištim. I sad me slušaj pažljivo. Kontramiting na istom mestu u isto vreme, jasno? Kontramiting? Pa odlična ideja, Juco. Jedino ne znam da li ćemo uspjeti da ih navatamo u dovoljnom broju, znaš. Nekako su se otuđili od mene od kad nema rata. E pa bit će. Ludiša, dođi vam. Slušaj, hoću da vidim na kontramitingu $500.000 minimum. Je li jasno to? Razumem, druže Juco. Slušaj, nemoj da mi se opuštaš ti previše. Nisam ja za tebe Jucan, ja sam za tebe Julijan. Samo on može da me zove Juco i to kad zasluži, jel tako, Kuco? Tako je. Sedi. Molim lepo, izvoli. Kontramiting, $500.000, režiraj mi, hoću da vidim režiju. Binu ću režirati ja. Na 600 metara. Ogromna bina, 600 metara, 4900 televizora malih, 5000 televizora velikih, s jedne strane $500.000 ljudi, topovi na narod. Topovi na narod. Topovi na narod, s jedne strane milicija,
narod i tako, to bi to izgledalo. Samo kad bi vi ustali da mi biste deo naroda. Pokažite mi samo taj narod, da markiram, da vidim tu sliku kako bi izgledalo režijski kad bi hteli samo da ustanete. Da pokažete samo narod koji razdragano maše, a... Ajmo, Bobi, sarađujemo malo, ajmo. Narod, puna stomaka, vesela srca, maše. Ajde, pokažite mi to. Puna stomaka, vesela srca. Da. To neki naučno-fantastični projekt. A ne mogu da režiram. Zašto bismo to pravili sebi, Bobi, a? Razmislimo. Maše narod. Nemojte taj osmeh, dajte malo razdragano to da bude, razdragani osmeh. Nije dovoljno razdragan. Eto, tako. S druge strane, milicija, drugarica Julijana, za vas specijalna uloga, specijalka. Iskoračite malo i vi dočekujete taj razdragani narod, a publika ne aplaudira i sad vi krenete, narod kreće ka miliciji u zagrljaj. Krenite, slobodno. Stanite. Ne valja režija, samo promenite ruku, mašite drugom rukom. Jel bolje sad? A lepše je levom. Lepše. Sad krenite prema miliciji, a vi dočekujete narod. Zagrljaj, osmeh, da, vi krenete. A publika aplaudira. Aplauz da čujem, aplauz, zagrljaj, aplauz, traje, zagrljaj, aplauz, traje, još traje, zagrljaj, stop. Da li ima sredstava za ovaj rejtinski poduhvat? Ti normalan, bre, šta ti je? Pa znaš da ima, sam ti rekla da ima para koliko hoćeš, uzmi iz penzionog fonda, tamo ako bude malo, uzmi iz prosvetnog, oni se onako nikad ne bune, ajde idi radi, ajde, nemaš mnogo vremena. Julijana, doneli ste ovu ulogu, bilo je strašno, taj doček naroda, to kako ste vi, taj zagrljaj, to ste spremili strašno, odglumili ste, ovo je bilo kao Kasandra, časar. Jeli, Juco, šta ti misliš o ovom ludiši, o ovoj njegovoj režiji, ovo što on... Ne znam, to mi je komplikovano. Komplikovano, bre, meni se to ništa ne sviđa. Meni je to odvratno što on radi. Odvratno, bre, komplikovano, koji će djavo, ali to će sve biti cool. Jedino to što će bude cool, inače ne bi valjalo da neće, ali hoće, znam ja. Imaš gledalce? Daj mi samo se pogleda, ovo ime razmontirao. Da, pravi si, to će biti cool, jer to mora bude cool, to je. Ali kako on ume da preteruje po neki put? Pa to ja hoću da ti kažem, ne da preteruje, nego daj bre, grandomančina jedna brkata bre, televizor, 600 metara, ne valja bre, ne valja, našlo pa zašlo, ne valja. Ali ja znam da će sve to biti super na kraju. Ali ja znam da će to da bude super, tako da je to dobro što će to bude super. Mislim, meni se to sviđa, pravo ti kažem, ne znam tebi. Jedino me ovi studenti malo brinu, znaš, Juco, ne znam. Aj pa mene vala ne brinu. Kad specijalci obave posao i kad kucne čas, momentalno dovučiš da izvedeš vojsku, je li jasno? Jasno. Pa nije ovo Albanija ovde. Sigurno bre, nije ovo Albanija ovde. Ima ovde još 2 meseca do Albanije najmanje. Šta imaš za te studente, to me zanima, Juco, mislim. Rektora! Znao sam i ja sam to mislio. Reformu, Bobi, kakav pa studenti najviše vole reforme. Reformu, je, tačno, reformu. Doduše, ovi zapeli da smene tog rektora, samo ne mogu da ga nađu, ali to bi... Slušaj me pažljivo. Držat ćemo rektora sve dok svi studenti ne izgube godinu. Onda ćemo da smenimo rektora, ukinemo fakultete, pošto više nema studenta, jel? I šta je to, molim lepo, nego... Reforma univerzijade. Teta da bome, teta. To sam hteo da... Genije si, Juco. I ajde sad da nazdravimo. Da nazdravimo, da bome došla meni moja Juca, sad ćemo mi njima pokažemo reformu. Znaš. Jeli, Bobi? Molim, Juco. A što ti nisi pročitao moj novi doktorat, šta? Novi... Iz čega, Juco? Iz svega. Pa znam da je iz svega, mislim, svaki je iz svega, nego mislim, koji? Jučerašnji. Jučerašnji nisam stigo, znaš, ali... pa stigni, eno ti ga ovdje, pa stigni, jasno? Jel mogu sutra jučerašnji? Ma ne može sutra, kad ćeš današnji? Već gotovi današnji. Pa šta ti misliš? Brzo ti to i lepo ide, pa zato... Pa ide. Dobro, Juco, da nazdravimo onda, hajde. Živeli! Živeli! Malo pre dok smo stajali tamo na prozoru, znaš što mi pade na pamet? Šta? Pa što mi da ukidamo ceo univerzitet? Možda bi bilo glupo, jel da? Možda. Postavimo mi lepo policijsku akademiju i baš nas briga, jel da? Bravo! Policijsku akademiju, pa normalno, koga drugog nego njih? Pa nama su, brate, pubovi najbolji drugovi! Nama su pubovi najbolji drugovi na ovom svetu. Tu su autobusi, da
da ih dovedemo da prave štetu. Kad oni s Kosova dođu na Slaviju, pa narod prebiju i vodom zaliju, uvek se završi s nekom od lažnih izjava. Aj sad ti, nama će bubovi i dalje čuvati na dvoru vrata. I kad im kažemo, oni će prebiti rođenog brata. Starca ili trudnicu, stvar je u ukusu, tući će isto ko vola u kupusu, a sve se završi s nekom od lažnih izjava. Hoćemo se zajedno, co? Hajmo. Udri po glavi, plavi, još godina 100, a bit će rata i para, pa da živimo ko Bog. Neka podignut pendrek služi nam na čast, jer mandat je kratak, a mi volimo vlast. Nego šta? Nemoj da ih žališ. Udri po glavi, plavi, još godina 100, a bit će rata i para, pa da živimo ko Bog. Neka podignut pendrek služi nam na čast, jer mandat je kratak, a mi volimo vlast. A baš je volimo. Mi volimo vlast. Slavka je vlast, a mi volimo vlast. I vlast voli nas. Zdravo mamo, zdravo tato. Kako je u naš Leskovac, ovdje je cool. Evo već je 2 meseca kako smo na službeni put u prestonicu. U prestonicu je dobro, samo mnogo se radi sa pendreci. Kad ne bijemo, svo slobodno vreme provodimo u šetnju. Smešteni smo u jedni bangalovi. Mnogo su dobri ti bangalovi, jedino je zabranjeno da unutra pušimo. Zbog Mileta. Neki dan Mile teo da upali cigaru, pa skinuo onaj upaljač sa dimnu bombu. Umalo se pogušimo skroz. Juče smo bili slobodni jer se ovi skupljaju tek u 3. To sam iskoristio, dobiđem grad, pa smo Mile i ja bili kod konja. To vam je onaj spomenik na Slaviju. Nismo baš znali put, pa su nam ga pokazali neki studenti. To isto popodne smo ga posle mi pokazali njima. Jutros smo išli da vidimo Kalimegdan. To vam je, mamo i tato, onaj toranj na Avalu. Za mene ništa nemoj da brinete. Imam topli obrok svaki dan i novu uniformu. Mnogo je dobra i topla. Dobio sam i pancir i šlem, a neki dan smo dobili i kučići. Mnogo nam pomažu ti kučići da se ne izgubimo. Gotivi vas Rajko. Znači ovako, marksizam je najsavršenija nauka na svijetu. To je istovremeno i najstarija nauka na svijetu, jer je nastala pre svih drugih nauka, pa čak i nešto pre toga. Marksizam kao najstarija i najsavršenija nauka na svijetu je istovremeno i multidisciplinarna nauka, što znači da ima dodira sa svim drugim naukama. Primjeri za to su sljedeći. Dodir multidisciplinarnosti marksizma i pravoslavlja
se vidi kroz instituciju jahanja popova i čupkanja brkova sa istih. Zatim dodir marksizma i zoologije se vidi kroz toplog zeca i dodir marksizma i matematike se vidi kroz računske operacije oduzimanja i deljenja među sobom. Eto vidiš, taj jučerašnji doktorat znam ko Bog, a ovaj današnji nisam stigao spremiti, majko. A to će me pitati sigurno. Uvek ubode ono što ne znam. Najgore mi idu i nesvrstani. Nesvrstani. Pokret nesvrstanih. Pokret nesvrstanih nastao je 1961. godine u Beogradu. Samo 2 godine kasnije prvi put smo učestvovali na takmičenju za pesmu u Euroviziji. Dobro, mislim, to nije mnogo važno, ali vidjet će da sam šire gradivo uzor. Ne, ozbiljno. Vi se zezate i ne znate kakva ona kad pita. Onako buljava, brkata. Strašno. Nesvrstani. Osnivači, u stvari, nesvrstani su i osnovani iz vrlo jednog jasnog i korisnog razloga. Naime, potrebno je da se negde bilo da se negde svrstaju i oni gde nisu nigde svrstani. Osnivači nesvrstanih su 3 čuvena svetska lidera, Tito, tri čuvena svetska lidera, Tito, 3 opšte poznata svetska lidera, Tito i ova druga dvojica. Znači me pita koja dvojica. Nezgodna prezimena, majko. Onaj Tito, Maser i Mehur. Nije Maser, nego Mesar i Maher. Nije Mesar. Tito Nesese Anlase Ramose. Tito, Naser i Nehru. Tito, Naser i Nehru. A sam se nasrao. Zoćo, sam ti rekao da me ne prekidaš kad nešto ovdje razmišljam. Šta je? Šta je odletao čučavac u vazduh? Dve reči, strani film, jel? Prva reč. Avion sleće, sleteo avion. Dobro, druga reč. Ko je u avionu? Ajde, da čujem. Neko trči, neko je brzo. A nije valjda sleteo brzi Gonzales? Znao sam, jer sam ti rekao da će da dođe brzi Gonzales, jer je brzi Gonzales brz. A riba, andere i evo ga. Ko ti je rekao, Zoćo, da zoveš taj Jeps uopšte? Ko ti je rekao? Pa, jel vi rekao ti ga ljuljne Koreja veto? I ja rekao... Zoćo, znaš li gde je Koreja? Koreja je u Aziji, Zoćo. A znaš gde je Jeps? Jeps je u Evropi. Ti si me zbunio s onim tvojim globusom Srbije. U svom životu nisam vidio globus Srbije. Odakle ga je donesao onaj dan uopšte? Pravili ovi moji za ručni rad, šefe, pa ja rekao da vam donesem. Mali, ali je simpatičan. I tačan je. Stavili čačak na severni pol. To je Filipović onaj. Da ga vrate na južnom, da kažem. Zoćo, ko ti je rekao da zoveš brzo Gonzalesa? Sam ti rekao zovneš nekog ko ne zna engleski. Da ovde kad dođe, da se fino ko ljudi ništa ne sporazumemo.
A ne da mi zovneš brzo Gonzalesa koji zna engleski, još bio i ministar čovjek. Ali ja sam mislio, vaše božanstvo, kako naš ministar ne zna engleski, pa onda kreko... Zoćo, šta ćemo da radimo sad kad je taj Gonzales sleteo i dolazi ovamo? I šta ako objavi rezultate ovih izbora kakvi nama ne odgovaraju? Šta onda? Ne znaš, naravno. A da im ispustimo benzin iz mlaznjaka, šefe. Kao ne stalo gori u avion. Kako te nije sramota? Mator čovjek, a krade moje ideje. Zoćo, ta ideja je otpala. Jer će te rezultate da objave tek kad se vrate tamo odakle sad upravo dolaze, razumeš? Kako su lukavi? A sigurno su lukavi, nisu ko ti. Moramo bre smislimo da ga obradimo nekako, da ga lukavo nekako. I dobro, gdje je taj offshore sad? On mi se malo prijavljao sa aerodroma, otišao da se čeka brzo Gonzalesa, sad je dođe, samo što nije stigao. Očekuje ga svakog trenutka. Offshore otišao, sačeka brzo Gonzalesa koji dolazi na moj dvor. A offshore da ga sačeka. Ali ja, šefe, nemam veze, za to nisam ga ja poslao majke mi. Pa to se opustilo društvo, boga mi. Samo ja da se ratosinjam tog jepca i da razjurimo u rulju dole, pa ćemo mi da vidimo. Čija majka Crnu Goru prede. Dobit će oni Mila bez krila, ja tebi da kažem. Dobit će. Ništa mi bre ne ide od ruke ovih dana, ja ne znam šta je ovo. Jedino taj kontramiting što je dobro prošlo. Jedino to. Šta kao, nije dobro prošao kontramiting? More, ćutite, otelim one motke sa vaše slike, pa udri sa njih ovako. Sa mene? Sa vas po leđima. Jedva su život dupence kući izvukli. Ni na pijacu, kaže, neće više dolaze. Zamislite šta su javili. Kaže, oće voće i povrće sa pouzeća šalju u Beograd. Ja ne znam o čemu ti pričaš, Zoćo. Meni je kontramiting izgledao veličanstven i romantičan, kao Romeo i Juli. Bilo preko 500 miliona ljudi tamo, preko 500 miliona. Šta je? Kao nije bilo preko 500 miliona, a? Ja se izvinjavam, odakle na taj podatak, šefe? Šta bre odakle? Sa dvorske televizije, bre, sa. Ne verujem da bi me sumrako vlagao, majko. Misliš da je najbolje da proverimo svojim očima, sa prozora? Danas ne bih lagao nikoli. Pa ništa, ajde da proverimo, ali... Ne znam, ja da li da se pojavljujem. Zoćo, idi ti na prozor. Otvori ti prozor, pa se pojaviš. Šta ima mene da gledaju? Mene ne gledaju tolike godine da me gledaju sad. Ja ću ovdje da budem uza zid. Da ti držim strah. Ajde. Hvala vam na ukazano poverenje, šefe. Ajde. Otvori. Šta vidiš? Ne vidi se ništa od ovoliki narod, šefe. Dobro, ko je to dole? Studenti kolo vode, eno. Jel? Šta rade? Mašu se indeksi ovako, evo, vidi se lepo. Pa šta hoće koji đavo? Samo da čujem. Kaže, hoće vi da im overite semestar. Ja da im overim semestar? Samo još nešto viću. Kaže, pošto rektora nigdje ne mogu da nađu, onda možete i vi, kao vanredni predavač Bosne i Krajine na Dejtonski univerzitet OIH. OIH. Dejtonski univerzitet, onaj, Ohio, bre. Ohio, Dejton, Ohio. Ne čuje se baš. Ajde, Zoćo, viknim, bre, nešto. Viknim, oteraj podatle, spomni to. More marš odakle, bre! Ne vi moji milicija, vraćaj se, vidi! Studenti marš! Jao, Zoćo, s kim ja vladam, dobro sam ja još na vlasti. Pa viknim, bre, nešto gadno, nešto oštro, gadno, uvredljivo, ajde. Bando! Još. Teroristi! Tako, još gore, najgore, ajde, udri. Komunikalci!
Zatvaraj prozor. Je zatvorio dobro? Bando kukavička! Sve bi preprodali tom zapadu. Sve. Samo neće ovim dvorom upravljati tuđinska ruka dok ja vladam ovdje. Ne. Neće. To sam zaboravio da vam kažem, pre nego što se zatvorio pozdrav na Ovolički, mali viknu, zamislite, kaže, da ovdje upravlja Billy Clinton. Billy? A Billy nije tuđin. Billy je naš. Ja sam mu to rekao. Dok je mene i Bilija neće tuđinska ruka vladati ovim dvorom. Ne. Ni oni, ni Nemci. Nikom. Ni Nemci. Da će meni Nemci brojati podanike po ulici. 1, 2, 3, 4, 5. Samo da znaš, zoćio sam se zajebo što sam onda rekao, ono malo morgen, ono pre par godina. A što šefe? Tad sam računao na Nemce. Trebalo je ipak zbog Bilija da kažem malo tomorrow. Bolje zvuči, man. Ovo je Brzi Gonzales. Požuri, spremili smo doček. Nisi zaboravio. Nisam te požuri da nas ne zatekne. Senjor Brzi, bila nam je Klaudija prošle godine. Ove godine imamo namjeru da dovedemo Fulija Iglesiasa. Trebalo bi da snimi neki spot sa Nikolom Karovićem. Senjor Šorko, o čemu pričate vi to? Ja pričam o poslu, to me jedino zanima. Senjor Šorko, smo promašili dvor, ovo je prazno. Ne nikako, nego mali je stasa za vojsku, pa su možda u garažu gledaju koliko more zvanica stati. Taki je običaj kod nas, razumijete? Kukurukukul, je što vas šalje, ali kukurukukul, mi idemo dalje. Otkud vi tako sa bajla, veoma brzo stigli ste, kažu da ste stara kajla, svaki problem osrešite. Kako je Marija Dolores, šta rade Big i Matadores, i šta Evropa sada misli, što su nas spoljnim zidom stisli. Nema glasača, a da je opozicionar, ovdje je leva opcija jača. Od uvek tako stoji stvar našeg birača, levog birača, čuva milicionar od slik šetača i razbijača, što prave haos i darmar. Vrlo jednostavna stvar, kao pruga Beograd-Bar. Šta nam nosite na dar? Čikita! My name is Gonzales, Brzi Gonzales. Brzi! Evo zočos. Kako ste putovali, senjor Gonzales? Por favor. Buenos, senjor Kobimir. Buenos. Izvinite, mi se ovdje malo useljavamo, pa je onda krš. Nećete zameriti, valjda, ja se nadam. Hoćete samo malo tamo, ja volim ovako da sednem. Si, senjor. Bilo je malo problemos na vaša granica, uzeli su mi neke devizos, ali rekli su kad se budem vraćao iz vaše lepe domovinos, da će da mi vrate sve devizos. Pa nemoj, pa to sigurno bandolero Bracika nije bio ni obavešten da vi dolazite. Vratit ćem to ko bela lala. Ako imate još neke devizose kod sebe, predlažem da ih fimentnete u dvorski sef. No. Zbog sigurnosti, mislim. Nemam više na sreću kod sebe devizosa, signor. Dobro, kažem samo. Čuo sam, signor Zlobimir, da ovdje kod vas vlada epidemija s ovo, kako se zove, na pomozite mi. Ovoga demonstritica. Si, signor. Ako je to tačno. Si, signor. Ali to još nismo utvrdili da je tačno. Ja sam za svaki slučaj otvoran. Imam i serum. Koji? Kordon milicin. Signor,
Za trenutak morate da me izvinite, samo da se javim da sam stigao. Zoćo, daj telefon da se javi čovjek. No, signor, imam ja mobilni. Ali ovo je daljinski. Signor, izgleda da sam samo imao mobilni, više ga nema. A šta ćete, danas jesmo, sutra nismo. Si, signor. Možda ste ga kod nekog zaboravili. A ne verujem, nego Zoćo, najbre ponudi senjor Gonzales sa nekim pićem šta ti jediš ko strina tu. Zoćo, šta li ti je danas? Vaše senjorstvo, hoćete da popijete jednog viskija ili možda više perforirate Johnny Walker? Si, signor, piće će mi prijati, umoran sam od puta. Sad će da dođe. Senjor Brzi, kad već pomenuše viski, ovo je najbolji viski. Lično ga proizvodimo u offshore. Signor. Da, lično ga oni proizvode do duše u motornim čamcima kad se noću vraćaju iz Italije. Je li to neka aluzija? Znaš ti vrlo dobro šta je to, a o tome koga dočekuje na aerodromu, to ćemo poslije da vidimo. Los šalos. Malo šalos, nije na obetos. Jel hoćete možda hleda, druže, senjor? No, signor, znam da ste na redu. Signor Zlobimir, kako Evropa može da pomogne vašem dvoru? Mi smo spremni da primimo i saslušamo obe strane. Evo, senjor Gonzales, najbolje biste nam pomogli ako biste primili samo opoziciju. Ali za uvek da ih primite, mislim. Signor, nedavno su kod vas održani izbori lokalni. Jesu, tako je, tako treba. Vi ste me sami zvali da dođem. Jesam i vi dođoste. Živeli! I bolje nas našli. Jeste. O, domaći. Signor, u čemu je vaš problemos? Pa evo, senjor Gonzales. Teško sam pokraden na izborima. Vi? Ja. Ko vas je pokrao, signor? Građani, senjor, glasači. Signor, ja ću posle morati da čujem i drugu stranu. Zašto posle? Možda odmah čujete drugu stranu. Zoćo, kaži li ovo istina? Sve tačno. Sve tačno. No, signor, mislio sam na opoziciju kao drugu stranu. Aha. Ako ste vi pokradeni, šta rade onda ti građani na ulici? Šetaju, brate, koji sam naročno šeta. A policija? Nema policije. To su poštari. Poštari? Poštari. Los poštares. Raznose penzije, les penziones. Znate. Koliko ih ima to? Vidite, ima ih malo više. Mi iz humanitarnih razloga prema penzionerima podelili smo penzije u jedno 200 i nešto delova. Znate. I onda, šokantne su to velike cifre i ne može penzioner sirot to ni da primi odjednom. Ogromna je cifra. I tako onda izgleda kao da ima malo više poštara, ali šta da radimo? Sve zbog njih. A panciri i pistolos, karamba? To smo isto podelili poštarima, kradu im penzije, lopovi. Banditos. Signor, oni kažu da vi njima kradete penzije. Ja? Si? Lažu, senjor Gonzales. Pa šta će meni njihove penzije, senjor Gonzales? Ja bi crkvu odgladio od tih penzija. Signor, kako oni žive od tih penzija? A oni super žive, super! Kvalitetno žive, ostavljaju na strani i kupuju devizos. Molim vas, druže senjor, ja kad bih mogo da živim od takve penzije, evo ja bih sutra otišao u penziju, verujte. Meni je da se opkladimo u to. Meni je rekao, nego mu roditelji ne daju da ide u penziju. Znači, vidite, senjor Gonzales, što se mene tiče. Ja se ubio od sekiracije kako da im ostvarim te penzije, kako da ih, i te plate isto ovim zaposlenim. A oni šta rade? Izlaze na ulice, demonstriraju, deru se. To je optička varka, duplo dno, izgleda kao da je puno, u stvari nije. Kao naprstak je stav. Debelo je. Cimite cijelo. Vidite, oni izlaze na ulice, transparenti, pištajke, kuvajke, duvaljke, molim vas. To nije u redu. Imamo dvorski institucije dvorskog sistema pa da rešimo ako nešto nije u redu. Mislim, ja ne mogu da vladam gde nema demokratije, senjor Gonzales. A ovo, to su sve fašisti. Sve. Fašizam, molim, pa vi najbolje znate šta je fašizam, jer ste došli na vlast za vreme fašizma. Što ne možete vi bez fašizma, druže senjor, gdje god dođete ono fašizam jeste. Senjor Žućo! Ko će kafu? Svi. Evo sad ću ja samo da predstavim džezvu. Za vas Gorča. Senjor Brzi, oprostite kad već pomenuše kafu, ono što smo se dogovarali na aerodrom mogli bi da uradimo posla Franko Španija, Franko Šurija. Signor Šorko, smatrajte da je sve dogovoreno, a poslije ćemo o Franku i o Španiji. Signor Zlobimir, mnogi se žale kod vas na medije. Kažu da ih pritiskate, karamba. To nije tačno, senjor Gonzales. Ja ih karamba, ali ih ne pritiskam. Ne. Popijte piće, ne valja na dnu čaše da se ostavi. Molim vas, takav je običaj kod nas. Maša, što kaže čovjek.
Signor Zlobimir, da li mogu vidjeti zapisnike sa lokalnih izbora? Zbog čega? Zbog opozicije. A, vi mislite da i njih neko pokrao, je? Oni kažu samo njih. Dobro, mi ćemo da ponovimo izbore, senjor Gonzales. Ja za čas organizujem vanredne izbore. No, signor. Ja znam da vi za čas organizujete vanredne izbore. Kod vas su jedini redovni izbori, vanredni izbori. A redovno donosite i vanredne zakone. Jer su jedini redovni zakoni i vanredni zakoni. Ali opozicija neće ponovo na glasanje, a i studenti. Studenti su na ulicu i redovni i vanredni. Signor, zapisnike. Koje zapisnike, senjor Gonzales? Sa glasanja. Ja ne znam o čemu vi pričate. Dajte popijemo još jedno. No, signor, zapisnike, karamba, sankcije. A Zoća, evo ga Zoća. Bravo Zoćo, ajde dođi. Evo kafica. Evo je. Gdje baš vamo voliki dobitak u šalju, druže, senjor. Ajde, Zoćo. Tacnost. Pa sad tacnost baš i nema. Useljavamo se, znate, pa ali vi ovako, evo vidite. Kako? Namestite ruku ovako i onda neće da kapne na pantalonice. Evo, neće kapne sigurno. Iz ramena morate. Jeli, Zoćo? Izvolite. Šta je s tim zapisnicima bogati sa tih izbora nekih? A sa kojih to izbora, vaše veličanstvo? Lokalni signor Žućo. Zoćo, kako se zove? Ja, da me bete, ekscelencija, ako ja znam o čemu vi pričate. Signor, objasnit ću vam sad. Zapisnik to je ona stvar od papira. Kad se glasa, por favor, pa se zaokružuju glasom. Nam se lovko kružiti ovako. Kad se zapisnici izgube, dobiju se šta? Dobiju se izbori. No, signor, dobiju se sankcije. Izvadite zapisnike, tamo su u sefu. Pa da li je moguće, druže senjor, da ste vi mislili na one tamo bez veze zapisnike što su tamo u onaj mali sef ulički? Si, signor. Što ne rekao ste na lepem španskim jeziku, nego se bečim ovde pola sata. A izvite, otkud vi znate da su oni tamo u sefu? Znam, obavešten sam. A ko vam je to rekao? Ja bih volio da znam ovako privatno. Signor, to sad ne mogu da vam kažem. Pa hoćete meni za paravana u poverenje da kažete? Signor Žućo, bez intime. Zojte. Vidite, senjor Gonzales, jesu zapisnici u dvorskom sefu, tu je tačna vaša informacija, međutim, to nije običan sef. To je istovremeno i arhiv, znate. Arhiv, ko svaki arhiv, ne može da se otvara svaki čas. Kad stavite nešto u arhiv, to onda neko vreme ne smije se dira. Sad, to je neko vreme od, recimo, možda... Pa 50 godina možda. 50 godina je dug Maksimum 50 godina. Šta da radimo, kakav je zakon? Ovde se ljudi, boga mi, rađaju i umiru sa zakonom na usama, znate. Striktno je to i poštuje se. A vi, evo, skoknite opet za 50 godina. Mi smo ovdje. Mi smo tu na vlasti i tako dalje. Sednete na voz, pa ču ovamo polako. Taman će i brze pruge biti gotove. A ko zna, možda čak i offshore proradi. Jeste, ja mislim da smo dosta pričali o poslovima i kamu stara. Jeste. Evo što vi kažete, madres egoistas. Nema, pustimo harmoniku malo. Signor Zlobimir, moram u toalet. Nije ni čudo šta ste sve popili, izvolite. Ovde, pa levo. Kako? Ovde levo. Pravo? Pravo pa levo, ali pravo nemojte, nego samo levo idite. Levo i dignite dasku, molim vas. Zbog mene, mislim, meni se lupa u glavu ako... Jeli bre, Zoćo? Pa ko se to meni sprema za ambasadora u Španiji, ha? Ja, šefe, pa gdje po stare dane francuski da se učine, mojte to da mi na... Diplomato jedan! Ma daj levo! Opa! Signor Zlobimir, kad sam rekao da su sankcije za vas?
Da. Slagao sam. Znam, mislili ste na njih, na opoziciju. Ne samo za vas, nego i za vaše račune u inostranim bankama. Moje račune u inostranim bankama? Si, signor. A uz Bogom momo odo ja umila. A ništa ne brinite, vaše pare će biti na sigurnom u sefu arhivirane. A kad otvarate taj sef? Za 50 godina. Kad otvorimo arhiv, mi imamo zakon i taj zakon poštujemo baš kao i vi što poštujete. Znam, ali 50 godina, dug period, majku mu. Si. Skoro ceo jedan moj mandat. Da sednemo da još malo popričamo Da popijemo, brate. Šta smo se i mi uvatili za taj zakon, senjor Gonzalez? Pa ne prave se zakoni da ih ne bi mi malo i obilazili tu i tamo, jel? Sigurno. Što bi vi opet dva put dolazili, jel tako? Najbolje da mi vama sad damo te zapisnike, to je najbolje, i onda lepo, mislim, vi ste čovjek na mestu, jel tako? Mislim, Španac ovako, normalan čovjek i... Senjor, ništa gore nego kad čovjeka nešto počera. Signor, jel vi žurite? Ne ja, nego možda vi žurite, Zoćo, daj zapisnike. Znate, možda žurite, rekla, ništa niste ovdje i uradili, pa da mi potpišete samo tu priznanicu, ste primili zapisnike. Momentalno ću to uraditi. Imao sam zlatno penkalo u povjerenju, sad ga nemam. Možda ćemo ga i naći, Zoćo. Pogledaj gdje je zlatno penkalo, da nije upalo nekome negdje. Da mu pomognem da ga nađe. Si. Moje zlatno penkalo. Šta će, dešava se. Ponovo sam ga u svoj džep, rekao izgubili ste mobilni pa da ne izgubite penkalo, šteta je. Aha, tako on stalno deponuje tuđe stvari, ima celu deponiju jednu. Jes. Znam i kod koga ste zaboravili mobilni. Kod koga, signor Šorko? Kod prevaziđenog političara. Kod njega u sakovu. Ste čuli što je lupa? Ti normalan. Što je mobilan ovaj mobilni? Slučajnost. Preskače iz... Morate više voditi računa o svojim stvarima, senjor Gonzalez. Signor, si. Jeste imali još šta po džepovima? Nije! Pretpostavljam da nije. Dobro ste pretpostavili, nisam. Signor, strašno žurim, hvala vam na gostoprinstvu. Idete na put, jel? Da. Ponesite i kekec, da imate da čitate nešto. Pa zar već idete, hvala Bogu? Da, već idem, signor Žućo, Zoćo, kako vas već zovu? Zoćo, ostanite još malo, ne daj Bože. Hasta la vista. Hastala, to, da bole. Hasta la vista, senjor. Ja ću da vas ispratim, senjor Gonzalez. Izvinite ako nešto nije bilo u redu ili... Ako je bilo... Srećan put, senjor Gonzalez. Hajde da se poljubimo još jednom. Za mal da mi odnese mobil. I to zbog tebe. A moje zlatno penkalo? Rejebalo te penkalo. Nisam ni znao da je već tvoje. No čije? Tebi će biti bolje da ovaj Gonzalez donese rezultate kakvi nama odgovaraju, jer ću ti ja u suprotnom instalirati brkove tamo gdje ih i nisi imao, nikako. Danas pošten čovjek ne mora da ima nikog povjerenja, prijatno. Što sam se naježio na tvoje poštenje, majku. Evo, Zoćo, u grob ćeš me oterati. Šta priča? A ko ti je rekao da mu daješ zapisnike, Zoćo? Pa ja sam od tamo, vi rekao ste, Zoćo, ja skoči! A što ti slušaš sve što ti ja kažem? Budi bre diplomata. Ali, šefe, pa šta ima veze? Znate kako kaže ona narodna? Mala dala, ali nije priznala. More, Zoćo, bojim se da je ovaj put mala i dala i priznala. Ja spremi mi ovaj krevet, hoću da legnem malo da se odmorim. Umorio sam se, brate. Umorilo me ovo priznanje. Priznao sam, vraćam sve što hoće, evo predajem narodu opštine sporne, skoro sve im vraćam. Da ne bi ostao samo crvena tačka na kraju ove igre, ako me slome, ako me mirno slome. Za svaki slučaj priznao sam, vraćam sve što hoće. Lex specialis, lex specialis, lex. A bio sam tako spokojan i mislio sam da se ić ne bojim ove buke što mi dnevnik prati. Sad više tako ne mislim,
Neki novi zakon probat ću da skrojim, kojim ćemo krađu zataškati i sve zajedno učutkati. A evo kako će se zakon zvati, lex specialis, lex. A šta to znači niko neće znati, lex specialis, lex. Znam ja ove iz Jepsa, gradove će dati dušmanima mojim, ne znam kako to da kažem juci, stvarno ne znam kako. Jer dokle vladam, dotle i postojim, neću da sam bivši, hoću da sam budući, neću da sam bivši. Zato moram ovu novu vlast da osvojim, lex. Pa ću lakše moći s jucom da se spojim, lex. I od sveta da vas zauvek odvojim, lex specialis, lex socialis, lex criminalis, lex communalis, Nepoštovani podanici, dobro večer. Kralj Zlobimir primio je danas u svojoj rezidenciji Brzog Gonzalesa. Priča koju su već plasirala neka bulevarska opoziciona glasila da su pripremljene sankcije prema njegovom visočanstvu lično i da se preti zamrzavanjem njegovih sredstava u inostranim bankama, apsolutno je netačna. U izuzetno toplom i nadasve prijateljskom razgovoru njegovo visočanstvo Zlobimir je još jednom od svetske zajednice dobilo ogromnu podršku za svoju politiku beskrajne ljubavi i tolerancije prema svima. Senjor Brzi Gonzales usrdno je zamolio njegovo visočanstvo Zlobimira da ne podlegne uticajima ulice, ali je naš obožavani kralj odlučno rekao ne hoću. I time održao lekciju silama haosa i bezumlja. Njegovo visočanstvo Zlobimir insistiralo je da se čuje i druga strana, jer to je osnov demokratije. I ako makar jedan čovjek u našem kraljevstvu nije zadovoljan, rekao je naš vladar, to boli njega lično. Ko vam je uopšte dozvolio da stajete na moju stranu? I ja vama kažem, rekao je njegovo visočanstvo Zlobimir, meni se jedno pruža mogućnost da branim svoj narod uz divljenje svetske zajednice i mnogobrojne telegrafne podrške. Evo, čak i građani iz Smrdušnice su se javili i izražavaju jednodušno, bezrezervno, međutim, ne mogu više. Ovo će vala sutra do podne da mi bude tamo gde je bilo, inače ima da lete glave ko tikve. Vodi! Slušaj, budi varioce, da mi ovo postave tamo gde je bilo sutra do podne, ništa me ne interesuje, zbog tebe sve skinuli. Dobro, Juco, nemoj da se ljutiš, bre, vratit ćemo je. A znaš da sam morao da priznam te glupe izbore i da donesem taj lex specialis? Znaš kakav telegram su nam poslali? Citiram, senjor Zlobimir, stop. Ukoliko u roku od 24 sata ne priznate izbore, stop. Sve će vam biti stop, stop. Jesam ja rekla da su upotrebe topovi, jesam rekla? Upotrebljeni su, Juco, časna reč. Svrt, vodeni topovi, ja sam rekla bre pravi. A pravi su bili nego napadala kiša u cevi. Nemoj bre da pričaš, dobro im niste dali tamo šamponica pune se peru po ulici. Ti bre mene makar malo da voliš, ti bi njih zgazio tenkovima. Nema u tebi ni malo nežnosti bre. Nema u tebi ni ljubavi, ni osjećanja, ničega. Ja za tebe toliko činim, toliko te volimo i deca i ja. A volim i ja vas. Nemoj da lažeš, sram te bilo. Gledaš me u oči i lažeš me, sram te bilo. A, voliš me, jel?
A moja nova pidžanica što mi je čika Denk poklonio, to nismo primetili, jel? A voliš? Nisam, baš sam primetio, Juco, i baš hoću da ti kažem kako je divna i kako je živih boja i... Moraš da priznaš te glupe izbori, sad će da ispune kako si ti kriv. Ti mene više ne voliš. Ti si našao neku drugu. Takvu crnu drugu, jedva sam našao i ovu prvu. Jao, i samo da nije ona veštica što drži mitinge i govore. Besna Kreštić. Juco, ta grubijanka što je tukla specijalce po ulici. Šta će meni ona i bilo koja druga? Pa šta će mi kad sam ja kod tebe našao sve ono što imam i ja? Dobro, skoro sve ono što imam i ja. Toplinu, osjećajnost, humanizam, toleranciju, osjećaj za pravdu. Ako je tako kao što pričaš, imaš momentalno da mi obećaš nešto. Momentalno. Evo, obećat ću ti. Evo. Obećaj mi da više nikada neće imati više glasova od nas. Nikada. Obećavaj. Niko više, nikada neće imati više glasova od nas. Čak možda ni mi nećemo imati više glasova od nas. I još nešto mi obećaj. Obećaj mi da ćemo Krađendan slaviti na našem malom, lepom, belom dvoriću još puno godina. Obećaj. Slavit ćemo ga koliko god budeš želeo. Se sad smije to? Sad mi je malo lakše. Ne šašalji se, bre. Ne reku kad smo već tu. Juco. Šta je bilo? Šta misliš, što me se malo spojimo? Mislim, koaliciono, da se ujedinimo, da budemo jednom. Kako si to zamislio? Kako? Da se spojim ja u tebe ili ti u mene? Kako? Za početak ti i ovi tvoji u mene, pa poslije ćemo da vidimo, a? Ne znam, bre, bez veze mi je, glupo mi je, nikad to nismo probali bez veze. Nismo probali zato što smo rekao ovako, mislim, tu, znaš, ja stalno negde putujem, te Dayton, te Lajkovac, svaki čas. Ali evo, kad smo sad već tu, mislim, možemo da probamo, evo, ja bih ti pokazao, tu nema ništa na stranu, evo, da vidiš, samo ovako, pa se malčice... Kako si dosadan. Evo. Čekaj, šta? Pa čekaj, pa ne možemo da se spojimo. Kako se spojimo kad je kundak između nas? Evo. Ide mi na živce. Baš me briga, sigurnije se osjećam sa njim. Ovdje si bezbedna, osim toga smeta nam. Skloni ga. Mogu da ga sklonim eventualno tu ispod dušeka, hoću da mi bude pri ruci uvek. Žulja će nas. A neka žulja, brat, hoćeš ti da se spojimo ili nećeš? Dobro. Sad imam i ja jedan uslov. Šta je sad? Taj Karićki se mnogo digao, spusti ga, smetamo. Evo, upravo se spušta na razumnu meru. Odgovarat će ti, vidjet ćeš. Čekaj, da se pomerim levo. Nemoj levo. Ma lepše je levo, šta ti je? Ma čekaj bre, gde ćeš više levo? Aj ti pomeri se malo desno, a ja ću prema centru, znaš? Ma ne mogu, brat, se pomerim desno, ako se pomerim i suviše desno, pašću. Nećeš pasti, evo ruke. Vidiš, ako se ja ne pomerim prema centru, ja ću pasti, razumiješ? Pa čekaj, ajde onda da ostanemo svako na svojoj strani. Ne valja, onda na jesen padamo oboje, razumeš? Ne valja. Pa čekaj sad, čekaj, je li ovako dobro? Ovako je malo bolje, ali čekaj da li možemo da idemo dalje. Ajde, možemo još više. Ajde da probamo. Kucao? Molim. Jao što je ovako cool. Jel ti kažem da je cool? Sigurno da je cool. Bobi. Molim. Volim te. Znam. Volim i ja tebe. Dođi, blizu smo. Blizu smo cilju. Blizu smo cilju. Ajde. Ajde. Misliš, hoćemo li zajedno? Stani. Samo nemoj se nerviraš. To
svako može da se desi.